Vaše ruke mogu da spasu život. Slogan je ovogodišnjeg Svetskog dana oživljavanja koji se obeležava svake godine 16. oktobra. Crveni krst Stara Pazova ovaj dan obeležio je sa učenicima 4. razreda gimnazije. Učenici i zaposleni u ovoj obrazovnoj ustanovi upoznali su se sa najvažnijom lekcijom iz prve pomoći, a to je kako da reanimiraju čoveka ili dete u slučaju kada srce prestane da kuca. To je jedna od najznačajnijih stvari. I danas smo naučili kako izvesti reanimaciju. Ako bi se desilo da budem u tako nekoj situaciji, naravno da bi prišlo da pomognem. Naučili smo kako u nekim ekstremnim situacijama da pomognemo čoveku koje se desilo nešto ili su bili u nekoj nesreći i potrebna je prosto neka pomoć. Pa smo naučili najznačajnije i šta najlakše možemo da uradimo. Naučili su mnogo zato što verovatno su bili u nekim situacijama kada se takve stvari dešavaju, a prosto uplašeni, ne znaju kako da pomognu. Ovo je bila jedna korisna vežba koja mislim da će veoma koristiti našim učenicima upravo zbog toga što će moći da pomognu nekome u nevolji. Kao bila je dakle korisna za njih, a i za nas odrasle. Evo, ja mogu slobodno da kažem da sam u teoriji možda nešto to poznavala, ali u praksi nikako, tako da ovo je vrlo jedna korisna vežba. Predavanje je vodila Mica Miladinović, licencirani predavač prve pomoći i zdravstveni radnik. Sam start je različit, 5 puta ide ubacivanje vazduha, pa ide 30 masaža srca, pa 2 puta 30 plus 2. Kod odraslih, rekla sam vam, znači ide odmah masaža srca, pa veštačko disanje. Međunarodna federacija Crvenog krsta i Crvenog polumeseca lider je u edukaciji građana kako da postupe u slučaju životne ugroženosti i pruže prvu pomoć. A mere oživljavanja obavezan su deo svake obuke u prvoj pomoći. Mi kao Crveni krst inače se bavimo prvom pomoći, radimo razne obuke, takmičenja, obuke zaposlenih, javne časove i tako dalje. I ovom prilikom smo eto odlučili da nam ciljna grupa budu upravo ovi mladi ljudi, da se u stvari što pre i što ranije radi na obuci tih mladih ljudi da bi kasnije u životu mogli da ponesu sa sobom to neko znanje i da sutra nekome spasu život. Prema statistici, 7 od 10 srčanih zastoja dešava se u vanbolničkim uslovima, kod kuće, na poslu, na javnim mestima, pred prolaznicima, očevicima. Svaki minut koji prođe bez započetih mera oživljavanja pred dolaska hitnih službi znači 10% manje šanse za preživljavanje. Stotine hiljada života bi se moglo spasiti svake godine kada bi se povećala stopa reanimacije započeta od strane očevidaca.